Samo sam joj rekla da pridrži Zeku i onda sam dobila krila. Ne razumem. Reditina čarolija je oslobođena kada je napravila odeću, Pinkina kada je pokrenula zabavu, a sada Fluttershy... I onda je Twilightina viseća stvarčica samo izvukla čaroliju iz mene. Nisam čak mogla ni da stojim. Kao ja na zabavi! Ili ja pre nego što smo upoznali Twilight! Znači ona krade čaroliju? Ne znam baš. Ne izgleda kao neko ko krade čaroliju. Da, ali ona ima nešto sa zatvaranjem portala. Ako njen privezak može da izvuče čaroliju, možda je ukrala i portal. Kako? Ne znam. A Pony ili osoba ili princeza koja mi može pomoći da ovo razumem je potpuno nedostupna. Što je stvarno šteta zato što Twilight zna sve o čaroliji i portalima i čarobnim portalima i portalima.